Gimnazija Vrnjačka Banja ove godine će učestvovati na plesnom takmičenju Tvoj lajk za naš ples. Gimnazija je ovo drugi put kako se prijavljuje za plesni projekat koji traje već 7 godina. Takmičenje ima za cilj da se podstaknu učenici osnovnih i srednjih škola na fizičku aktivnost, kreativnost i originalnost kroz pokret, ples i muziku. Učenika je 11 iz 1., 2. i 3. i 4. razreda zapravo, znači iz svih razreda, onako izmešani su otprilike. U pitanju je Footloose, tako da smo se malo eto vratili u neka davna, da kažem, vremena i neke, neki lepši period kad je sve bilo, da kažem, malo nekako opuštenije, bezbrižnije. Plesu đaci od 1. do 4. razreda sa svojom profesorkom snimali na više lokacija. Pored panoramskog točka, na staklenom vidikovcu, u školskom dvorištu i školskim učionicama. Na taj način su prikazali lepote Vrnjačke Banje, kao i talenat koji neguje gimnazija. Naše gimnazijalce treba da podržimo lajkom. Glasanje je na sajtu Saveza za školski sport, pod brojem 2, gimnazija Vrnjačka Banja, Footloose je u pitanju. Glasanje je isključivo jedan glas može da se to jest jednom samo može da se glasa. Glasanje bi trebalo da počne danas posle 12 sati i glasanje je do 22. aprila, opet do 12 sati. Glavna nagrada ovog takmičenja je učešće na školskim olimpijskim igrama u Novom Sadu i školsko takmičenje u odbojci u Beogradu. Za ovakav projekat trebalo je vremena, truda i rada, što nije nimalo lako, ali pričinjava veliko zadovoljstvo. Spremanje trajalo je više od par meseci, jako je bilo zanimljivo to što je bilo dosta druženja i jako je lepo iskustvo. Svi koji žele da naši gimnazijalci ove godine budu dobro plasirani i da osvoje nagrade, mogu da glasaju od 9. do 22. aprila do 12 časova preko sajta Savez za školski sport. Footloose i gimnazija Vrnjačka Banja su pod rednim brojem 2.